U 11. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Razgovor sa glavnim trenerom u Teniskoj akademiji Živković Dejanom Marinkovićem o ETA u 16. turniru Niš Open 2018 koji je u toku, kao i ostalim aktuelnostima u ovom niškom klubu. Pregled nedelje domaći turniri. Mentalni trener tenisera Ljubica Jovanović objašnjava u čemu je značaj mentalne pripreme tenisera. Pregled nedelje međunarodni turniri. Razgovor sa teniserkama Jelenom Gojković i Sofijom Batalovom o treniranju u beogradskom premium tenisu. Pa da, turnir je, ovo je turnir iz tenis Evropa kalendara do 16 godina treće kategorije. Na ovom turniru nastupa 70 dečaka i 50 devojčica iz mahom iz okolnih zemalja, međutim i iz Evrope. Zadovoljni smo brojem igrača koji nastupaju ovde. Turnir protiče bez problema, imali smo malih problema juče sa kišom, deo jučerašnjeg programa je prebačen za danas, međutim ima dovoljno vremena, terena mislim... Imate da ćemo... i dosta terena. Tako da, sve će to biti nadoknađeno i sve prolazi u najboljem redu za sada. Znamo da u Tažu se takmiči baš dosta dece i koje se takmiče do 16 godina vrlo uspešno. Kako ste zadovoljni, kako oni igraju na ovom turniru? Pa nekim nastupima smo zadovoljni, nekim malo manje. Imamo tri devojčice i dva dečaka koji će sutra nastupiti u osmina finale u pojedinačnom, što nije tako loše. Da, bilo je nekih i međusobnih duela, video sam. Pa da, Žreb se tako pogodio da smo imali u 3-4 situacije gde su igrali takmičari Taža između sebe. Lola i Maša, to je bio kurit. Sestre Nikolić su igrali između sebe, ali ja kažem jedna je bar prošla u osmina finale. Kod dečaka imamo dvojicu dečaka, sigurno će neko i u popodnevnim časovima proći u igri parova, tako da mislim da je to okej nastup naših igrača. Dobro, mi pratimo i aktivnosti u Tažu, znam da je sad u toku škola tenisa, kakvih još ima novosti tokom leta, da li je kod vas živo ili onako se osjeća već malo letnja atmosfera? Ne, kod nas je živo, zato što teniska akademija, na tenisku akademiju Živković dolaze igrači iz susednih zemalja. Znači mi funkcionišemo kao akademija, tako da radimo punom parom, imamo oko 10 igrača iz drugih zemalja, tako da kod nas se biće celog leta puno rada, puno igrača i što vi kažete, živo. Da. I ja nekako, ja sam prvi put na ovom međunarodnom turniru ovde i vidi se da postoji neki sistem, jer znam da Taž organizuje futurese i tako, i ove turnire. Nekako je kod vas sve, zna se ko je zašto zadužen. Da, to... sve okej, funkcioniše normalno. Ekipa teniske akademije Živković je dosta igrana zato što se godinama organizovao i muški futures i ženski futures smo imali ove godine, ITF prvi put ove godine, Tennis Europe turnir, tako da sve prolazi bez problema, svako zna šta radi, tako da samo idemo napred. Odlično, srećno svim vašim takmičarima i da protekne sve i sa kišom i bez kiše. Ja mislim da će sve biti okej, da ćemo turnir završiti na vreme. Hvala vam puno. Hvala i vama. Nikola Radišić je pobednik Open Novog Sada do 12 godina u TK Meridiana. Ognjen Jagrović je drugi, a treći su Nikola Matović i Aleksa Petković. Anja Vujović je pobednica OPS Sombora do 12 godina u TK Orange, druga je Petra Konjikužić, a treća su Katarina Milošević i Dunja Kulpinac. Romeo Hadži Mehmedović je pobednik OPS Beograda do 14 godina u TK Ekovel, a drugi je Ognjen Gajić. Teodora Milić je pobednica OPS Beograda do 14 godina u TK Banjica, a Lara Stojanovski je osvojila drugo mesto. Aleksandar Žikić je pobednik OPS Soko Banja do 12 godina u TK Lapčević, a drugi je Danilo Jovanović. Thank you.
tužbalica koju možete čuti među sportistima jeste: nije da ja ne znam šta treba da radim, ali ne radim to što treba da radim. Ili jedna od čestih izjava tenisera jeste: ja igram super, ja igram dobro na treninzima, ali u mečevima sam u potpunom rasulu, ali na mečevima sam u potpunom rasulu. I onda dobiju, onda teniseri dobijaju razne savete, poput: ti moraš da razviješ pravo stanje svesti, ti moraš da podigneš svoje samopouzdanje, da podigneš svoju, da imaš veću volju za igrom, za uspehom, za pobedom. I teniseri, igrači su najčešće svesni da to moraju da rade. Znači, oni bi treba da podignu svoje samopouzdanje, treba da razviju pravo stanje svesti, ali ne znaju kako. Ne znaju kako to da urade, kako da razviju pravo stanje svesti, kako da podignu samopouzdanje, kako da povećaju motivaciju i volju za pobedom, kako to da urade. Upravo na mentalnim treninzima radimo razne mentalne procese koji će im pokazati kako. Znači, uz pomoć tih mentalnih procesa oni će podići svoje samopouzdanje, razviti moćno, snažno stanje svoje svesti na terenu, na meču. I bez dobro razvijenih mentalnih veština, vrhunska igra tenisera je prosto nemoguća. Andreja Mrvić je osvojila drugo mesto na ETU 16 turniru Pepas Cup u Slovačkoj. U finalu je Andreja izgubila od slovačke teniserke Salme Drugdove. Ovde sam počela da treniram ovog leta i radim sa Ognjenom Jovanovićem i Aleksandrom Markovićem. To su mi treneri, radim individualno uglavnom. Je li to kao dopuna na tom treniranju u Meridijani i tako, kao pa, usavršavanje? Pa ispravljam, usavršavanje, ispravljam neke stvari i promena. Da. Ja znam da se ti uspešno takmičiš i tako sad, ove godine, kako si zadovoljna svojim rezultatima? Pa nije bilo baš puno rezultata, ali uglavnom drugo kolo na državnom. To je do 14, ili tako? Da, sve do 14. Onda druga sam u Vojvodini do 14. Pa ići ću sad za vikend na Zlatibor, na prvu kategoriju, i učestvovat ću na turniru u Sofiji do 14. To je Tennis Europe? Aha, da, Tennis Europe. Dobro, sa Zlatibora neku slikicu da pošelješ. I da lepo prođeš, želimo ti. Da. I na svim ovim turnirima. Hvala. Hvala ti. U Beogradu 2 godine, a na Banjici je pola godine. Aha. Ti si beloruskinja? Da, sam beloruskinja. Sam. Iz kog grada si tamo? Iz Minska. Aha. I tamo si trenirala, a ovde najčešće sa kim treniraš u treningu? Pa treniram ovde sa Dejanom Dudićom. Aha, a od sparing partnerki i teniserki s kojima treniraš, pa, koga bi mogla da pomoći? Pa mislim sa svima treniram. Naprimer, odegram neki turnir, zovem posle turnira neku devojku da odegram sa njom i tako. A sa Dejkijem treniram, pa mislim godinu dana. Ti si 2001. godište. Da. Takmičeš se i ovde na turnirima, ali možeš malo da uporediš takmičenje i uopšte način treniranja u Belorusiji i ovde? Pa, mislim, ovde nešto baš je drugačije, druge devojke stvarno bolje igraju. Mislim, u Belorusiji pa ima ovaj tenis, ali ni baš nešto, ne znam, meni tamo ni sviđao uopšte, nisam našla ni jednog trenera, imala sam možda 4 trenera. Dobro. A, odlično govoriš srpski, stvarno. Hvala, naučila sam samo. Odlično. A, verovatno je u Belorusiji problem sa tim turnirima i te udaljenosti, te daljine. Pa mislim, ima problem sa trenerom, ne znam, nema tamo uopšte trenera, kao, samo rađuju za para. Aha. A ovde našla sam trenera koga stvarno volim i slušam. Odlično. A reci mi, je li ti Azarenka omiljena tenisarka ili ima još neka? Pa, ranije je bila Zarenka i Šarapova, a sad ja obožavam Sabalenko. I ona je isto... Aha. Da, ona je iz Minska, moja sestra je ranije isto igrala profesionalno tenis i ja sa njom u ovoj družu možda 10 godina sa Sabalenkom. Ranije smo bili najbolje drugarice. Stvarno? Da. Vrlo zanimljivo.
eto, želimo ti puno uspeha ovde u Srbiji i na turnirima. Hvala. I tako, da nastaviš da napreduješ. Hvala puno.